Ju. Malo odpoznati od jaki kjerovi. Da vidimo. Ode gore. Če vidimo koliko čihla je. I da li čihla je. Svinje su puštene. Tu su gore. Neće prekidamo snimak. I će gledamo da vidimo za koliko će ih naći. I da li će se vrati. Evo ga. A? Šta je bilo? Da li gi vide gore? A? Kako li radite unija drugi gatrovi? Znači, eto ga, znači, otišao je gore i vratio se. Ovo je od malo jači kjerovi, malo jača krv, bosanska. Neće pričamo od kog je, ali će da vidi on sam, će se prepozna. Ovo je drugo puštanje sam. Eto ih svinje gore gde grdu. Znači mora da je otišao gore da ih je video. Ili pa da ih nije ni video. Počinje bukarenje. Malo je zajeban vepar. Ali makar da nalaje. Četiri minuta još malo. Nit ga ima negde da se je čuje, nit ga ima negde da navaje. Ja mu ponestavi ogrlicu. Imaše predan. Puštim ga u gatar, ja mislim traži u gatar, on ne pa priripi. Potrči u selom da se davi skeroj. Šta je? Bravo, bravo. Ajde. Ajde pa. Ponovo trči na tamo. Ponovo trči na tamo. Ponovo trči na tamo. Napravi cel krug, pa dođi pored mene da te nam pomazim. Evo ti. Znači 5 minuta. 5 minuta. A evo sad, samo da vidite da je sad protrčao pored svinje. Znači sad je protrčao pored svinje. Sad sam ga čuo tako da je dišu. E, evo ga. Evo ga. Znači on je protrčao pored svinje. Uzile ti. Good.
Koliko me gurno. Če on je protrčal popred svinje. I to je od dobru krv. Ali nije rađeno s kjara. Pa će vidimo da li ću ga ja pokrenem. Jel neće, koliko već? 6 minuta. 6 minuta je gusvinja, gdje tole vepar. Sad će vidimo. A gore su praci. A gore su praci. Pa će vidimo šta će bude. Uf, a mi udari. Ej, gledaj ga. Gledaj ga. Eto. Eto go svinja. Evo ga, kjer. Bra. Bra. Dojdi da te pomilujem, zaslužio si. Evo. Či nema laži, nema prevare. Znači, kjer. Eto. Bosna. Bosna. Cak. Evo je gore. Evo je gore. Eto. Gore ima praci. Gore ima praci. Eto. Znači, 7 minuta nisam prekidao, drugari. On nije napravio av. Kjer je iz... poreklom Bosna. I to od jakog odgajivača. Od jaki kjerovi. Što kažem, s kjera nije rađeno. S kjera nije rađeno. Ovo je kod mene. Drugi, treći put u gatar. Sam. Znači, ne uz drugog kjera. Evo ga, praci. Praci su u kavez zatvoreni. Evo ga, svinja. Dole je vepar. Dole je vepar. I sad ja to kjera treba da naučim. I da ga pokrenem ne samo u gatar, nego i u prirodu. Evo ga. Evo ga. Evo ga. To je to. Bravo, kjer. Bravo, kjer. Bravo, kjer. Eto. A? Ima li neka srna? Neki kozljak? A? Devet minuta nisi zalajao. Evo, neka gledaju, ovaj klip puštam. Ovaj klip puštam. 9 minuta nisi zalajao. Bravo. Bravo, dođi da te pomazim. Dobar si. Gledaj ti kakav si. Lepko lutka. Šapice kako treba. Griva, glava. Sve imaš pozicije za kjer. Ali što još nemaš muda i srce, to će vidimo nadalje. Pozdrav svima. Pozdrav drugari, evo ga, jedan kjer. Bosna. Ne imenujem čiji je kjer i od kog je. Tu je u Srbiju, čovjek je kupio. Čovjek je kupio i doveo mi ga da ga probamo da vidimo šta možda napravimo njega. Znači evo 10 minuta on još nije zalajao. Treći put u gatar. Sam. Evo ga. Eto ga. Eno ga svinja. Evo ga. Što kažem, s kjera nije rađeno. Ne znam da li ga je prethodni gazda vodio u gatar.
i da snimi kad puštu po 4-5 kera. Ova fija ima neko prase koji obega gore nego zec. I onda tri komada kera jedno od drugo se silu, silu, silu. I onda ovaj drugo me piše, komentariše. To je krv, brate, to su aždaje, to su krokodili, to su ubice. To je to. Znači, kod mene nema laži, nema prevare. Jebi ga, dešava si to. Upariš dva najbolja kera, dobivaš ništa. A upariš neku zečarku i neku lisičarku i kad dobiješ nekog svinjara, babaroga. Mnogo treba za kera, drugari. A pogotovo 5 godine. Što kažem, najbolji kerovi za lov imaju krivolovci. Zašto? Zato što su svaki dan na terenu. Zato što tepaju, krivo love i imaju najbolji kerovi. A ti ga vodiš novembar, decembar, januar. I vežeš ga i ne vodiš ga od januar do septembar. I hoćeš kera, pa kad? A lovokradica je i celu godinu, nema. Pada kiša, on je u planinu. Veje sneg, on je u planinu. Sunce greje, on je u planinu. Ali on kad privede kera. Kjer radi za desetku. Evo ga. Rambo li si? Kakav si? A? Ajde da tu poznam. Ovo je cakana. Ovo je cakana. A ovo je... Ko beše bemlija? Zabravio sam. Nema veze. Bitno je da ću ja nešto od tebe da probam. Nisi kući ostao, nego si došao kod mene, pa će se vidimo, drugari, u sljedeći snimak. Hej. Svinje čuše što ga lamim i dođe svinja do zgor, a on gleda. Vegi svinj. Markirave, gledaj. Markira. Ajde, vidimo praci, da li će dalje. Evo ga ide. Lele, vrnu si od praci. Ajde, ajde, ajde. Lako onaj gatar kod ja svinja bega ko zajac i vi i trčite po njuma i davite. Puštu po 2-3 kjara. Gleda da priripi. Gledaj živ ti sve. Jedno ga gore. Aj vegi praci. Uff, šta je ovo, bre, sa svijakerom?